Konstruisanje robota koji izvršava zadate radnje, reklo bi se, težak je posao. Ali kada se spoje dečija kreativnost, Lego kocke i upornost mlade inženjerke, ništa nije prepreka. Odličan i najaktuelniji način da se deca zainteresuju za robotiku jeste igra. Deca iz Prijepolja i Priboja tako doprinose razvoju i promociji nauke. Igrajući se, programiraju robote i rešavaju složene zadatke. Lego robotika za mene predstavlja nešto što je ujedno i zabava i učenje. Meni je to jako zanimljivo i to je budućnost i mislim da je to dosta pomoglo u odabiru toga što ću dalje upisati. Za veoma kratko vreme naučili su kako da uz pomoć mikroračunara ožive svoje Lego robote. Uglavnom se pripremamo više puta nedeljno, imamo unaprijed taj spremljen teren koji dobijemo pre takmičenja i trudimo se da ispoštujemo svačije mišljenje i svačiju ideju dok radimo. Tim koji pobeđuje, pored Ane i Vasilija, čini još 6 učenika. Oni su u konkurenciji od 70 timova iz regiona na takmičenju prva Lego liga triumfovali i plasirali se na evropsko prvenstvo u robotici. Ništa nije teško uz dovoljan trud, dovoljan rad i da se svi naši snovi i svi naše želje mogu ostvariti ukoliko dovoljno to želimo. Njihova mentorka, posle završenog fakulteta, odlučila je da se vrati u svoje Prijepolje da bi ljubav prema nauci prenosila na mlade i talentovane osnovce i srednjoškolce. Onda sam došla na ideju da spojim lepo i korisno i osnovala sam tu školu robotike, elektronike i programiranja Elektrobot, koja je imala za cilj da decu iz tih krajeva da ponudim nešto novo, neku novu aktivnost, a i da promovišem na taj način nauku. Polaznici škole Elektrobot uče programiranje i elektroniku, nauke budućnosti. Škola je besplatna i do sada je kroz ovaj program prošlo više od 200 učenika. Lego robotika je neka lepa kombinacija Lego kockica i robotike i nauke uopšte. Znači, od Lego kockica se konstruiše robot po vašoj želji ili po nekom uputstvu. Taj robot ima sve delove kao i stvaran robot. Mora se popne uz rampu, da pomeri neke predmete sa jednog na drugo mesto, da spusti neku ljuljašku, da podigne neke delove, podigne zgrade koje su spuštene, obori nešto i slično. Lego roboti imaju mikrokontrole, senzore i motore koje mališani programiraju i aktiviraju. Prvo im se nešto predoči od teorijskih znanja, onda im se prikaže praktično, a najviše vremena oni treba da provedu u sopstvenom radu, na praktičnim primjerima i tako najbolje dođu do rezultata. A rezultati su zavidni, jer ipak oni kreiraju budućnost u kojoj će živjeti. Ova škola robotike mališanima daje dobru osnovu, a na njima ostaje da menjaju svet.